On je rođen 8. avgusta 1996. godine u Pančevu. Javnost ga je upoznala pre 3 godine kada se pojavio u jednom reality show programu. Na prvi pogled ostavlja utisak finog i lepo vaspitanog momka. Ali znate kako? Izgled ume i da prevari. Da, on jeste fin, kulturan i lepo vaspitan. Ali ume da bude i drzak, bezobrazan, nadobudan i arogantan. Njegova veza sa Tarom Simov je mnoge šokirala i iznenadila. Nekadašnji fudbaler imao je i burnu prošlost sa kontroverznom starletom Anđelom Vešticom. Oprobao se i u muzičkim vodama. Ferrari je u njegovom vlasništvu. On je poznato lice i na TikTok platformi. Njegovi video snimci broje hiljade i hiljade pregleda i lajkova. Srce javnosti zaledio je kada je govorio o teškom periodu svog života i borbom sa opakom bolešću. Moj večerašnji gost će priznati koja je ta mala što ga loži i što ga pali. I da li je stvarno njegov život kao taj ludi Ferrari? On je jedan od najvećih reality zavodnika. Večeras on priznaje sve. Moj gost, Mateja Matijević. Dobrodošli u Pretres. Dobro večer, Stefane. Dobro došao. Bolje te našao. Konačno. Konačno, da. Kako ti se svidala najava? Okej. Okej. Da. Jesi se zbunio što sam nešto možda pročitao, jel ti je nešto neugodno bilo? Pa nije, naravno. Ima tih nekih stvari kojih se ja nerado osjećam, koje sam, jel te ja radio, bio u njima. Kad se pomene i ta bolest, ja to generalno ne volim da pričam, ali to je nešto što kapiram da zanima ljude i da bi neko ih volio da čuje, ali opet, ako ne moramo, neću pričati o tome, to sam nešto ja spomenuo jednom samo prilikom u nekoj raspravi, to je to. Mm-hmm. Ali generalno da. Ali to je deo tvog života, je li tako? Pa jeste. To je deo tvog života i ti si javna ličnost koja intrigira javnost. Definitivno se neko ko ume da čačne ljude i da ih zaintrigira. Slažem se. Je li tako? Slažem se. Anđela Veštica? Pa ja sam pričao, to je bila neka aferica pred sam uopšte moj ulazak tri. Ja tad nisam bio niti u javnom svetu, niti sam se provlačio kroz medije i tako dalje. Mi smo se videli svega par puta. To. Šta je bilo između vas? Pa to je bila neka avantura. Je li bio seks? Pa jeste. Da, pa dobro. Nadobudan, bezobrazan, drzak, fin, kulturan, lepo vaspitan. Sve u tebi. Da, to je baš zanimljiva stvar. Pa jeste tako? Pa jeste. Mislim da ove prve tri stavke, da nema shodno ovim drugim tri, ljudi bi me gazili i ponašali se prema meni nekako sa nepoštovanjem. A smatram da bi jedna osoba imala neki sklop koji je po mom nekom mišljenju adekvatan i kakav treba da bude, treba da postoje i takve tri crte u ličnosti jedne osobe, da ne da na sebe, da zna da pokaže i neki stav, neku čvrstinu u nekom momentu. Misliš da kada je neko nadobudan, onda pokaže svoju jačinu i svoju snagu? Znaš, nisam ja, nisam mislim toliko da sam nadobudan. Jednostavno, ja ponekad, jeste, ljudi mi generalno zameraju tu neku egoizam, taj neki moj i tako dalje. Ali sad, da li je to nadobudno? Ja mislim da sam sa obe noge na zemlji i da nemam pretjerano tu neku nadobudnu crtu. Mm-hmm. Samo može i lepo da se porazgovore i sve. Da, fino. Dobro, slušaj, neću nešto mnogo sada da te davim u ovoj najavi, u ovom početku. Jesi ti spreman za jedan pretres večeras? Apsolutno. Da mi razgovaramo jasno, glasno i direktno sve ono što zanima javnost, ja ću te večeras pitati. Apsolutno, može. Jel može? Nikakav problem, nemam se sad ilučim. Spreman. Pa, tako je. Poštovani gledalci, kreće pretres sa Matejom Matijevićem. Matejina porodica ne podržava Minu Vrbaški. Matijević priznao šta je glavni problem, nije zaslužila da je ponižava. Zašto si ponižavao Minu Vrbaški? To sam ja rekao prilikom ulaska u našu taj naš odnos, našu vezu koja je bila sad u ovoj sezoni broj 5. Mi smo se družili. Dobro. I spontano smo se tamo zbližili, taj zatvoren prostor i tako dalje. Ja sam u prvi mah imao misao da nema šanse da uđemo u taj odnos i da meni jednostavno to ne treba i da ne želim da budem u tom odnosu shodno svemu što znam o njoj i što se za nju vezuje tokom svih 5 sezona. I onda sam rekao, sve to naše upoznavanje, naše prijateljstvo je tako teklo, mi se jesmo zbližili, ali sve to bilo i dalje drugarstvo.
E, onda su se desile neke situacije, mislim, pričam ti iskreno sve, pitao si me da li ću da budem otvoren iskren, bit ću otvoren iskren. Ja samo iskren, ja obožavam iskrenost. Desile su se situacije nakon žurke, da smo se mi prvo jedno veče smo se poljubili, pa prošlo možda nedelju dana, pa drugo veče, pa i došlo je do seksa jednom prilikom. I tu je već, da kažem, otišla mas u propas. Ja sam u jednom momentu rekao, ok, ja ulazim u taj odnos, ne želim da ponižavam ovu devojku da bude da nismo ni u kakvom odnosu, a da se te stvari sve među nama dešavaju. Ulazim u taj odnos, ali nisam totalno siguran u to i tad sam rekao, istakao da ona što se tiče mene nema pravo na neku grešku najsitniju, jer ja hoću, znači ono što ja sad treba da podnesem i tako dalje, treba ona mene maksimalno da ispoštuje u svakoj situaciji. Tako ona da, tebe treba da ispoštuje u svakoj situaciji? Da, da. I to se posle nije desilo. I a gde se to ona nije ispoštovala? Pa desila se ta jedna situacija unutra kada je bio odabir za neke igrice, ona je bila vođa i sad od 60 ljudi ona bira mene koji sam u tom momentu sa njom u odnosu i trebalo je izabere troje ljudi i bira svog bivšeg dečka. Razumeš? Imala si bilo koga drugog da izabereš da bude vođa neke ekipe za igricu. Mislim, glupost, banalna, ali mene to tad zasmetalo i tad sam rešio da završim te odnose. Desila se još jedna situacija, da napomenem, gde mi je nešto prečutala, a ja sam tek po izlasku nešto saznao i samim tim mi potvrdila da ni u toj situaciji nije bila korektna i da mi je odluka bila ispravna. A šta je to prečutala Mina tebi? Pa neću da, ne bih. Pa što? Šta je sad ako pričamo? Zato što dogovorili smo se da to bude među nama. Ja neću nikad pljuvati po njoj jer ona je prema meni stvarno bila maksimalno korektna, lepo se ponašala prema meni i poštovala me. U smislu, trudila se mnogo, sklonila je sve, ona je bukvalno se isključila iz celog realitija samo da bi bila meni posvećena i tako dalje. Čak i stvar koju je meni prečutala mi je, ja znam to, iz straha da je ja ne bi, ne znam, ostavio tada u toj situaciji i da, znaš, da se ne bi okrenuo protiv nje. Iz straha da bi me sačuvala mi je prečutala nešto, znaš, imala je tu neku nameru da nije bila loša namera, nego ona htjela dobro da izvuče iz toga. Ali ja to nekako ne mogu da... Sada ste prijatelji, drugari, ljubavnici. Šta ste sada? Pa prijatelji smo. Prijatelji. Da, ostali smo u dobrim odnosima. Jer između vas sada nema ništa? Nema, apsolutno ništa. Si siguran to što pričaš? Ja sam 100% siguran. Jesi. Zaista, pa ne bih lagao stvarno. A sa njene strane? Pa ona meni govori da sa njene strane ima emocija, ali takođe, ona složila se s tim da treba da ostanemo prijatelji, da je najbolje to da se ni ona neće svađati nikad sa mnom, niti nešto prepucavati. Čak smo imali i ideju koju smo već najavljivali, da ćemo uraditi pesmu zajedničku, jer stvarno imamo neki, onako bili smo i u studiju i krenuli smo već da radimo na tom projektu. Najavljivali smo tu pesmu koja je brutalna, ali sad opet ja dovodim se u pitanje, ne znam da li da radimo to, šta ćemo, kako ćemo, da li će to biti ili ne, ne znam stvarno. Možda smo malo požurili sa tom najavom, ali eto, bilo je priča i oko toga da uradimo taj zajednički projekat. Postoje i prijatelji sa beneficijama. Da. Jeste možda, jel ima toga u tom prijateljstvu vašem? Mislim da, ne, nema. Generalno nema. Mislim da to i nije toliko pametno, jer to je sad, to je opet na neki način neko vezivanje. Da, a znaš, kako nije... ajde se ti meni objasni. Ti si sa nekim bio u vezi, imao si seksualne odnose, voleo si tog nekog i sad ste prijatelji. I sad ćeš ti njoj pričati tvoje veze, a ona tebi svoje veze i savjetovati se. Da, a specifična jako situacija jer prvo nisam ja... A pritom ona nešto gaji prema tebi. Da, ali nikada ja nisam isticao da ja nju volim. Pritom mi smo stvarno bili mjesec dana. A ti voleo tu devojku ili nisi? Pa ne mogu da kažem da sam voleo. Jeste meni stalo do nje, jeste da je meni krenulo nešto da se tu kuva. Jednostavno, meni su se borili u jednoj situaciji razum i srce. Meni je razum apsolutno govorio da ja s tom devojkom ne treba da budem. A onda u drugoj situaciji, taj zatvoren prostor i to sve, vidim da ono sve što mislim i ovo što mi se prikazuje nije isto. Svidjelo mi se, ne mogu da kažem, svidjelo mi se i njeno ophođenje prema meni i sve. Uvukla mi se nekako pod kožu. Razumeš? Mina Vrbaški je jedna od zgodnijih devojaka na javnoj sceni, mogu ti reći. Zaista za nju muškarci lude. Jeste, fatalna žena, nema šta, ali... Ali ti nisi tu negde,
ti nisi bio zadovoljan. Ti kao da si negde bio primoran posle tog seksualnog odnosa. Nije da si morao. Primoran, ne bih. A šta je onda to? Daj mi konkretan odgovor. Zbog toga i toga sam bio sa njom. Šta je to? Ja sam ušao sa njom u vezu da je ne bi ponižavao. Eto, to ti mogu reći, najiskrenije. Sve ono što se nakon toga desilo je meni počelo da se sviđa. I to je to. To ti je cijelo objašnjenje, cijela situacija. I onda sam se ja sam sa sobom borio. Bio sam u zonu, jebate, je li moguće da se meni ovo dopada, da je meni lepo u ovome? Nisam ni želeo da sebi priznam da je meni okej u stvari u tom odnosu. Jasno. A reci mi, da li se, znaš kako, ljudi, gledaoci, gledaju tebe, gledaju nju, jedno mišljenje o njoj, drugo mišljenje o tebi, mnogo više znaju o njoj nego o tebi. I svedoci smo svih onih priča koje je ona govorila mesecima unazad i svega toga. Da li je nekad tebe bilo sramota što si bio njen partner? Iskreno, da li je u nekim trenucima bilo sramota da si u sebi rekao, Mateja, ovo ti nije trebalo, ti ne zaslužaš? Da. To, mislim, slagao bih kad bih rekao ne. A čega si se stideo? To su upravo sve te stvari koje su mene zdravorazumski govorili da ja ne treba tu da budem. Prvo iz tih razloga, jer je ona sve nešto radila u svojoj prošlosti. Ima prljavu prošlost. A zašto si bio onda s njom? Upravo sam ti rekao. Ne. Upravo sam ti rekao. Malo mi je nelogičan odgovor da ne bi nekog ponižavao. Zašto je uopšte došao do seksa? Ako je sad to? Moment. Jeste sve nelogično, ja sam sam sebi nelogičan. Ja da imam sam. Ne znam što da ti kažem. Da, moram da se osvrnem na ovo. Pisalo je nešto. Porodica moja, to oni se apsolutno se nisu mešali. Bili su u fazonu, apsolutno se slažu sa onim što ja pričam i što svako razuman bi rekao da je to odvratno što se vezuje za nju i da je to sve što je bilo, da mi to ne treba, ali su bili, rekli su u ruku na srce, ta devojka jeste bila dobra prema tebi. Ti vidiš šta ćeš da radiš, niko ti se neće mešati u odluku, imaš 26 godina i to je to. A mogu te pitam još jedno ovako iskreno pitanje? Možeš. Jel te bilo stid i da li te je bilo sramota da imaš seks i da budeš go pred milionima gledalaca i da to gledaju tvoji roditelji, tvoja familija, tvoja porodica? Samim ulaskom u reality čovek mora da se spremi na to da je zatvoren 10 meseci negde i da apsolutno da je mlad, da u sebi, ja ne znam kako bi čovjek jedan koji ima strast sa nekim, koji ima neku energiju, kako bi mogao da se iskulira kad leži u krevetu pored neke osobe koja ga radi u toj situaciji. Dobro, postoje granice, postoji, kako da ti kažem, kontrola. Ja verujem da si ti dečko koji negde ima kontrolu. Imam kontrolu, ali i u toj situaciji neku i nemam. A se stidiš toga? Pa sad, da biram dve godine unazad da se vratim i da li ću ući u reality, da li ću imati seks pred kamerama i tako dalje, sigurno da neću da ti kažem sad, ponosan sam što sam imao seks pred kamerama. Ali sad sam u fazonu, šta je tu, šta da radim? Mislim, učesnik sam reality za kog se vezuju mnogi te neke kontroverzne priče i tako dalje. Već sam navikao nekako da živim sa tim i sad, znaš ono, a i kad vidim da mnogobrojne devojke nakon mog izlaska nemaju jednu reč za Amerike za to, šta mene onda boli ovo? Ne, mislim šta, kao ja ću sam sebe zameram, a neka moja buduća neće. Znači, nije bitna porodica, a bitno šta te devojke kažu. To da, to za porodicu sam uopšte prešao, to sam se s njima ni ne pričao. Naravno da bi mi bila sramota da se dotaknem sa njima te teme. Pričam o nekim situacijama, ovim ili onim gde sam možda pogrešio, gde nisam, toga se stvarno ne dotičem. Toga nikako, ja. Da, to naravno da oni niti gledaju, niti... Da li bi ponovo mogao da se poljubiš sa Minom Vrbaške ili da imaš neku tu strast koju ti posjeduješ prema njoj? Pa nezahvalno je da pričam o tome jer smo, ona i ja, stvarno uspostavili taj prijateljski odnos, ali logično, s obzirom na to šta je bilo već među nama, da je ona devojka sa kojom ja imam tu neku energiju i strast. Dobro. Što znači mogao bih. Mogao bih, bez problema. Pa sad da li bi imao neke probleme, ne znam. Kao kombinacija neka. Ne bih ti sad. Mogu bi. Što ne bi mogu? Mogu bi. Jasno, razumem. Dobro. Šta ti kažeš? Jel ulaziš u sljedeću sezonu? Pa nemam taj poziv, ni tu nameru za sada. Za sada ne? Da. I kad bi dobio poziv? Nikad se ne zna. Sve bi nešto zavisilo od naš
mnogih nekih stvari. Sebi, da, da. Mislim, jasno, potpuno jasno. Ćemo na sljedeći naslov? Može. Ajmo. Gledamo sljedeći naslov. Potresno. Rekli su mi da više nema pomoći. Mate je otkrio da je imao tumor na mozgu. Svi se sledili. Ovo je tema o kojoj ti nerado govoriš. Tako je. I tema koja je jako bolna i potresla je apsolutno sve gledaoce kraj malih ekrana, pa čak i ljudi sa kojima si delio prostor tamo. Češ da mi kažeš ukratko o čemu se tu radi? Hoću. Ja sam u 7. godini života dobio prve naznake nečega čudnog, da se nešto dešava. Prvo smo mislili da sam prehlađen jer sam non stop išao u toalet i na svakih 10-15 minuta pio vodu. Mokrio noću u krevet i tako dalje, sa 7 godina, mislim, to nisam mali da se te stvari dešavaju i tako dalje. I otišao sam na institut za majku i dete gde mi je ustanovljen insipidni dijabetes, tako se zove. Nema veze sa šećerom, nije melitus, ali se zove dijabetes. Uzrok je benigni tumor na mozgu, na hipofizi, koji blokira rad, njen rad, neki proizvodi, koji proizvodi neki hormon, sad ne mogu da ti kažem tačno kako se zove. Uglavnom, imam taj benigni tumor na hipofizi i koji mi prouzrukuje tu bolest, diabetes insipidus. Ja sad, na primjer, evo, kod sebe imam tu svoju terapiju koju sam sve vreme koristio tamo. Ja kad ne bih uzeo tablet, ja pijem na svakih 8 sati do kraja života moram da popijem po jednu hormonsku tabletu koja mi vraća organizam na normalno funkcionisanje itd. Kada ne bih popio to, merili su mi, radio sam ispitivanje, 22 litre vode sam popio za 24 sata, a normalno čovjek popije 2 litre. Idem u toalet na svakih 3,5 minuta do 5 minuta, znači kako nešto popijem, tako prođe kroz mene i idem odmah da mokrim. I tako, znaš, to su neke stvari zbog kojih ja možda nikad nisam ni smeo da uđem u reality, jer samim tim nemam ni zdravlja za tamo, ja ne smijem da se nerviram, ne smijem da imam stresove. Meni je stres neki iz detinjstva i tako dalje mi je prouzrokovao to da se to uopšte stvori. A zašto si onda sebi to uradio kada svesno znaš da ne smiješ da se nerviraš, da ne smiješ da imaš stres, a ti svesno si otišao na mesto gdje ćeš da se nerviraš i gdje ćeš imati stres? Je li moguće da je toliko novac u pitanju? Nije toliko novac u pitanju. Rekao sam ti pre početka, prije smo krenuli emisiju, da sam ja od malena gledajući primjer, toliko sam želeo, meni je izazovno ući u reality i tako dalje, i nisam mislio da ću ja toliko da se nerviram. Bio sam u fazonu, ja kao ja, stvarno jesam egoista u nekim momentima, verujem da mogu sve najbolje da uradim, da sam ja, ne znam ti nijakakav ovakav, ma ja to mogu lagano, ja sam ovakav, ja sam onakav, neću imati nikakav problem i to je to. Ali ja se nikad nisam ni posavjetovao sa svojim lekarom i tako dalje, da li uopšte ja smijem da ulazim. Sad, tokom pete sezone, kad sam bio jednom izveden jer sam imao nešto povišen pritisak, tek mi je rečeno, ti druže, ti moraš da imaš raznovrsnu ishranu, ne smeš da ulaziš u reality. Znači ti u sljedeću sezonu ne smeš da uđeš? Pa tako reći da. Ako slušam savete lekara, ako slušam svoju ludu glavu, smem, ali... Pa ja bih ti preporučio da slušaš savete lekara. Ja bih sam. Jer život je život i zdravlje je zdravlje. Tako je. Kako su reagovali tvoji roditelji kada su saznali da imaš tumor na mozgu? Pa, naravno da sluđe, ceo taj period mi je mnogo nekom teškom sećanju, ako možete kada je teškom sećanju, ne može. Nije mi u lepom sećanju, ceo taj period iz mog detinjstva, jer sam se stvarno napatio tada. Radio sam, prvo nisu znali šta mi je. Tada na institutu za majku i dete gde sam ostao jedno dve nedelje su mi radili ispitivanja, koje kakva. Radio sam neki test žeđi, gde nisu mi dali vodu 48 sati, jezik mi je postao kao kamen. Katastrofa, onda su mi davali mnogo vode da se testira koliko ću da izmokrim. Vadili su mi krv na svakih 45 minuta i tako. A sada se to regulisalo, je li tako? Sada imaš redovnu terapiju? Sad sam postavio, da, to nekako na svoje mesto i navikao da živim sa tim. Imam tu redovnu terapiju, živim sa tim već, evo, 18 godina. I to je to. Da, da, dobro. Razumim, idemo na sljedeće naslov. Bruka i sramota. Zamenio me običnom prostitutkom. Tara Simov osula paljbu po Mateji zbog Mine Vrbaški. Nije birala reči.
šta da kažem? Šta god želiš, kako ćeš ti meni da opravdaš ovaj naslov? Ima pravo da priča ko šta hoće. Tara i ja smo imali taj naš odnos u Zadruzi 3, koji se nije slavno završio. Imali smo baš turbulentan odnos, koji sam ja nekoliko puta isticao da mi nije ostao u lepom sećanju, baš iz razloga što je bio takav kakav je bio. Njeno ponašanje, istini za volju, stvarno nije bilo lepo u toj sezoni broj 3. Ja po toj devici neću da pljujem, nisam rekao ono... Mi smo i u ovoj sezoni broj 5 izgladili do neke mere od te odnose, bili okej i do same njene diskvalifikacije. Ja sam u više situacija u ovoj sezoni možda bio malo i presurov prema njoj, gde puste nam neki naš klip iz te treće sezone. Ja ustanem i osujem i drlje i kamenje i kažem da mi je sramota toga. Ona sedi tu pored i verovatno i nije prijatno da to sluša, tako da... Jel ti je bila sramota te veze? Jel ti je bila sramota što si bio dečko Tare Simov? Jeste, u određenom momentu da, zato što to je devojka koja je uz mene u toj trećoj sezoni bila peto mesto, a svake naredne sezone bila diskvalifikovana. Nakon mene, zna se šta je bilo sve, u koju priču je ušla, kako su je ljudi nazivali i tako dalje. I onda sam ja bio naš, u određenom momentu možda i ljut na nju, što je to sebi dozvolila, jer on, naš. Jesi tu imao strast? Jesi tu imao sve to? Imao sam strast. Da. A reci mi, koga si sad, gde si imao veću strast? Koga si više negde, da kažem, i voleo? Minu Vrbaški ili Taru Simov? Iskreno, onako je. Baš iskreno. Pa pričat ću ti o strasti. Ne mogu da ti pričam o nekoj ljubavi i emocijama. Ne pričam ja ni o ljubavi. Ja mislim da za dva meseca ne može neko nekog da voli. Naravno. Ali ajde pričam o svim tim tvojim nagonima i tvojim željom za... Ne bih da ih poredim. Ajde, nemoj da se ljutiš. Ne bih uopšte da... A koja ti je bila bolja? Ajde, neću da ih poredim. Neću uopšte. Ne bih da... Sa Minom sam ostao u super odnosima, sa Tarom nisam nikakvim ti sa Minom nisi imao konflikte. Tako da ću ja u svakoj situaciji nju da istaknem, razumeš, što se tiče mojih reality učešća. Jer ja, kakva god da je, ja s njom nisam imao konflikte, imali smo dobar odnos. Da, jasno. Mislim, stvarno je tako. A sa Tarom si imao? Jesam. I to žestoki? Žestoki, da. Jer misliš da si bio nekad ponižen? Da. Zato što, ja mislim, ponižen, ono... Ja sam se uvek trudio... Mene ta Zadruga 3 mnogo promenila. Ja sam i tad možda, nakon već te sezone, kad sam ja uvideo da sam ja u nekim situacijama, da bi ja ispao dobar, fin, ovo, ono... Znaš, brinula me dosta slika u narodu, da ja nešto ne budem neko ko ili vređa devojke ili ovo, ono, trudio sam se da budem sav na note, sav nešto fin, dobar, uglađen, znaš, ono, odnosim odgovornost i moja porodica... Ti si se folirao? Pa nisam se folirao, ali normalno sam se ponašao u skladu sa tim da se nalazim na televiziji. Mislim, normalno je, sad nećemo da se lažemo, nisi isti čovjek kad sediš sa ortacima na kafi, zezaš se i privatno i kad se pojaviš na televiziju. To je moj stav o pojavljivanju uopšte na TV-u. Nisam spreman da se nešto glupiram po televiziji itd. To, ajde da stavimo na stranu to što sam imao seksi, to je meni nekako... Ja sebi nekako opravdan to u glavi. Mlad sam, prav sam. Bilo bi možda i čudno da sam i tu kao nešto i neću. Razumeš? Ali ovako gledam da moje ponašanje bude pristojno, bude normalno shodno tome da se nalazim u toj televizijski studiju u kojoj mi živimo tih 10 meseci. I da treba da se predstavim i da se ponašam onako kako su me u stvari moji odgojili i kako su me vaspitali. I da možda i nekad kad poželim da budem i bezobrazan i ne znam ti nija kako i da opsujem i da onda se suzdržim. Da, Matej, ali je bilo i trenutaka gde si se ponašao i onako kako te verovatno i 100% tvoji roditelji nisu vaspitali. Ima. Ali mislim da je to shodno konceptu, shodno tome šta je reality, mislim da čovjek sebi sme da dozvoli te neke ispade s obzirom da si non stop pod kamerama 10 meseci. Pa bilo bi možda i čudno da stvarno nemaš taj neki izliv, da nemaš tu neku iskrenu, prirodnu reakciju. Znaš, to bi stvarno bio robot. A mislim da nisam robot. Naravno da se trudim da budem pristojan, ali
I normalno je da će iz mene da se ispolji nekada neko nezadovoljstvo, nekada a neki kako gledaš, bes. Da. Što a kako gledaš na ovo ovaj što je Tara Simov osula ovakvu paljbu i nazvala ovim pogrdnim rečima minu? Ne, neću se mešati uopšte u te njihove... Pa da li to... ti si aktar svega toga? Znam, ti si deo znam. Toga i deo te priče. Jesam, jesam. One i pre mene nisu imale neke, ne znam ti nijakakve odnose. A ti si ga bile... zakuvao. Pa eto, šta da radim? Palo je na tebe, jel? Šta da radim? I šta ćeš da mi kažeš, da je Mina malo bolja od Tare? Ja sam to mogu da zaključim. Mogu da ti kažem da se Mina lepše ponašala pre meni, da me je u našem odnosu ona... više ispoštovala što se tiče tih pa da, dao si mi tog njenog ponašanja. Potpuno razumem, jasno i gledalcima verovatno koga ti izdvajaš i koga biraš pre. A reci mi, slovo M koje je tetovirala ona? Dobro. Ova Tara? Ona je rekla da je to mama. To je mama. Pa šta ću ti reći? Mama Mateja. Da, da. Moj, ne? A reci mi kako gledaš na to? Šta je to? Šta ne, si ti uradio? Šta ti uradiš nekom da bi neko tetovirao tvoje inicijale, a da nije porodica? Sad kad bi nešto rekao, ispao bi ne znam ti nekako. Pa šta bi ispao, čovječ, pričamo normalno. Te sam ti kažem da nije jedina. Nije jedina? Da, dešavalo. Mislim, ja sam imao stvarno duge veze i tako dalje. A šta su i one te, šta su te ostale isto tetovirali? To je baš lažaški delo, uopšte nisam trebao da kažem da nije jedina. Možeš ovdje isečeš, molim te? Ne, mogu. Okej, izvini. Pa ne znam, ne mogu da joj osporim emociju koju ona imala prema meni. To stvarno, bio bi džubre kad bi rekao da sad da je nipodaštavam to i da kažem da ne vjerujem. Ona mene devojka stvarno jeste volela i... A jesi volio ti nju? Iz ovog ugla... Ne na način na koji je to možda bilo tako prezentovano. Gde sam ja mislio možda u određenom momentu da je to tako. Sebe. Sebe? I moje, znaš kao moje. Jasno, svakako. Da. A šta su tetovirale te devojke još? Isto tvoje neću, ime. Molim. Pa moraš da mi kažeš. Nemoj, pa... Nemoj, pa ajde. Nešto... Ja na početku ga lepo pitam, jer pričamo iskreno i otvoreno svemu. Kao on sedi i kaže, da, pričamo iskreno o svemu, otvoreno. Šta te to vidaju? Kako će da me prozivaju? Oni što me čekaju na penal, kao, evo ga, vidi ga što se loži, kao, ribe te to vidaju njegovo ime, ovo ono. Ne, aj mi reci, šta te to vidaju? Pa sam? Nešto vezano za mene. Neke naše pojmove, pesme pojmove, ili ne znam pesme, ti ja kako to. Razum. A jel ti to, ono, diže ego, jel ti ono... Pa... Naravno da mi imponuje i prija kada znam da sam nekome toliko u srcu da je spreman da me obeleži na svoje kože. I ti, Boga mi, mogu da zaključim da si preobeležen. Yes. Nisi obeležen, nego preobeležen. Da. Koliko imaš tetovaža na sebi? Pa evo, cela desna ruka, cela leva, ovde imam ovu. Šta imaš to? Potkolenicu. Pa imam. Isto neku tetovažu? Da, ovde ovako preko cele cevanice. Imaš imam, na vratu? Sa jedne strane, sa druge strane, sa jedne strane, sa druge strane. Molim te, mogu da vidim šta piše na ovoj strani? Da, snimatelj će to da mi zoomira. Što piše? Self love. A to je ispod? Ovde piše perspektiv. Aha, a kome si podsvetio tu gore tetovažu? Pa self. Sebi. Sebi? Samo a ovde? Ovde mi piše why not i ovde imam ovu ružicu. A šta je ta ružica? Kome to? Pa ta ružica mi je... znaš ona je... Bakica kad ti priđu u klubu i kao da kupiš ružu, devojci. Da, mate, ja kažem, ajde, molim. Ja imam, ne trebam. Ja, okej. Šalim se. Verujem. Ajmo na sljedeći naslov. Ajde. Mina Vrbaške je ostavljena. Suza suzu stiže. Mateja zaključio da i dalje voli Mensura, pa joj poručio da je veza gotova. Kako si ti to zaključio? Pa to je ona situacija koja sam ti se dotakao već. Kada sam pričao o tom našem odnosu. Sad iz ovog ugla ne mislim to tako, ali to je stvarno situacija na početku uopšte. Nije početak, samo prošlo je možda tri ponedelje tek, izvini, od našeg ulaska u taj odnos, gde se desila ta situacija koja je apsolutno morala da izbjegne i onda sam se ja tu naljutio i izvinjam se stvarno. Ko te zove? Telefon. A drugar. A drugar, ja rekao da nije Mina. Nije. A se čuješ sa Minom? Da, u kontaktu smo. U kontaktu? Da. Ostali smo mi okej, mislim, nema šta. Da.
pa super, moram fino. Moram da sam telefon, ja sam izvinjen svima. Da, ajde, ugasi telefon pa da nastavimo. Jel ona voli i dalje Mensura, šta ti misliš? Jel ga je neko osjećanje prema njemu? Pa ne mislim. Ja, apsolutno sam vidio njeno ponašanje nakon, i nakon te situacije i celo njeno ponašanje u tom našem odnosu gde stvarno nije primećivala nikoga, nikoga osim mene. Tako da ne mislim to. Ne mislim. A jesi u kontaktu sa Tarom Simom? Nisu. Nisi. Dobro. Ja imam običaj da, svoje gledaoce iznenadim. Svoje gledaoce i gledaoce, naravno. Ove, svoje goste iznenadim. Tako da ja sam se potrudio da večeras napravim jedno iznenađenje za tebe. Pa nešto, ne volim iznenađenja. Dobro, ja ga nisam ni pitao iskreno da li volim ili ne volim iznenađenja, ali sam se Šalim se, obožavam iznenađenja, ali ako su prijatni. Pa, šta znam, mislim, kako ti iznenađenje je iznenađenje. Nije da mi uleti neko nepoželjan ovde u studio, da moram neki dual ovde da imam. Na tako nešto, mislim, šalim se. Ne, mi smo televizija koja se bori protiv nasilja. Tako da, nisam mislio tako. Kako god, tako zvuči. ali hoću da ti kažem da se pripremio jedno iznenađenje. Okej. I nadam se da će da ti se dopada. Ajde, da vidim o čemu se radi. Okej, si dobro. Uzmi vode. Hoću. Da. Da. Ajde, režija, izvolite. Pustite nam šta imamo. I neka uđe gost koji treba da uđe sada u studio. Dobar ritam. Ovo je hit čin. Si spreman? Spreman. Dobro, malo sam se šalio sa tobom. Okay. Ali bukvalno si mokar od glave do pete. Pa nisam. Okay. Mislim, stvarno sam mislio da će ovo sad da se desi. Da. Slušaj me. Nije Mina. Šalio sam se. Ali sada zaista, dragi gledalci i dragi Mateja, si spreman za iznenađenje, iskreno i pravo. Idemo. Molim vas, pustite muziku i neka gost zaista uđe. U kraju Biga Air Max 97, nova Maja, nova Taša, nova Čuka, nova Penka. Ja opasna sam ženka, 24-7 sa ekipom kad za peka. Psihodeli ja u glavi kažu kukovi. Jel spremna gošća? Da se pojavim tu, napune se klubavi. Da ti blame star, tako znam da pukovi. Režija, gošća, jel spremna? Ljudi, gasite ovo, on će doživjeti infarkt. Crski. Jesmo uspeli da te prekrenu? Dobro, fora, iskreno. Ali slušaj, ja ne znam koliko gledalci mogu da vide, ali tebi leva noga drhti, znači udara, bukvalno udara o pod, a ruke, daj mi ruke. Znači, pa mokre ti ruke. Tebi su mokre. Pa ne, znaš, ne bi imao nikakav problem da se to desi, ali ne bi ni voleo sad, šta kao, čao. Šta imam da pričam? Nemaš ništa da pričaš? Pa nemam šta, zaista. Da. Uspeli smo, koliko toliko. Jeste. Jeste, pa nemam šta. Ali bilo ti bilo prpa, malo. Pa nema čega, kažem nije bilo ti, ali kao ne bi mi bilo uopšte prijatno. Ne bi ti bilo prijatno. Nemam šta da nešto to pričam. Mateja, next. Ajmo. Bez blama pokazao ponos posle vrele akcije. Pred kamerama stao kao od majke rođen. Izašao si iz tuš kabine, go, kod majke rođe. Kod? Molim? Pa to je naslov i fotografija. Koja se nalazi na portalu. Zato ne znam. Stvarno ne znam. Majke mi ne znam. Evo, kucaj na Google-u. Kucaj na Google-u, Mateja Matijević, go, kod majke rođe. Hoćeš? Ajde. Ja lepo kažem svaki moj naslov. Meni gosti neću ni da kucam. Bolje mi da ne gledam, čuti. Meni gosti često ne veruju, ali svaki naslov koji ja pročitam zaista postoji, zaista je na... Verujem ti, ne komentarišem.
Idemo dalje, molim te. Da. E, to je ono, mi smo to negdje i provukli. Razumeš? Da. To je ono što sam te pitao. Je li te bilo sramota? Da li te bilo stid? Gledaju ti roditelji, sestre, braća? Čekaj, imaš rođenog brata ili sestru? Rođenu sestru. Rođenu sestru. Koliko ona ima godina? 2002. 20. Da. I to je ovo apropo onoga što sam ti pitao. Da li te je nekad bilo stid? Razumeš svih tih tvojih vrelih akcija i tog tvog izlaženja iz te tuš kabine i tako to? Znaš šta, sad ću ti nešto reći. Ajde. Stoji da moja porodica najnormalnije moguće okruženje, da su uvijek gledali kako da me podignu, normalno da me lepo vaspitaju, da sve što, ono, što smatram da ja u određenim situacijama jesam pokazao da negde, koliko god sam ja možda i grešio i pravio i ovakva i onakva s, da sam ja te neke ljudske karakteristike moje, ono što nosim iz kuće, da sam pokazao stvarno u dosta situacija. Ali oni znaju, kao i ta moja sestra, kao i moji roditelji, oni znaju kako sam ja u suštini, kako ja živim i da ja nisam baš, znaš, i što se tiče i tih devojaka i što se tiče sve tih situacija. A šta je najgore što si uradio? Ja volim i noćni život, volim provod, volim devojke. Da, pa znaš šta, u globalu, kad sam pripremao za emisiju, prateći sve to tu, negde narod i te komentare i sve to, narod stiče utisak da si lud i da bukvalno ti je sve okej. I sve može. I udri do zore. Why not? Pa, volim provod, nema šta. Volim provod, sad to sve mi je okej, to malo, znaš, kao sad kad bi ti potvrdio taj iskaz, znaš, mogo bi onda bilo ko da bilo šta pomisli i da kaže pa njemu je ovo okej. Naravno, sve u nekim granicama normale, ali da volim i da jesam luđi, da volim da se provodim i da volim da i kad sam slobodan i da menjam devojke i da sam ono, da švrljam i tako dalje, želim da me starost ne pita gdje mi je mladost bila. A, razumem kako potpuno. Da bi bio stari mudar, treba prvo biti... Mladi lud. Mladi lud. A ti si sada ludi mlad. Ajmo dalje. Majka Mateja Mativića završila na lekovima. Brane joj da gleda reality. Apsolutna laž. Stvarno? Apsolutna laž. Da, ja sam i usetljiv na nju i na te tako stvari vezane za nju i tvrdnje. Apsolutna glupost. Mene moja majka jako dobro poznaje. Je li plakala majka dok si bio tamo u realityju? Je li plakala? Je li bilo nekad nešto krivo? Je li bilo nekad nešto možda, ne znam, ponižavajuće da te gleda pored nekih ljudi? Reci mi to, konkretno. Pa sigurno da postoje situacije koje se njoj ne dopadaju i neke reakcije moje i neke stvari i tako dalje. Si rekao majka izvini. Izvini što si vidjela neke stvari koje nisu bile okej. Okay. Izvini zato što me nisi vaspitala da se tako ponašam, da se tako ophodim, da to kažem. Naravno da jesam. Stao sam. Znaš, ti si nekad i vređao. Jesam. Znaš, jesam. I takako to bilo negde ružno. Naravno, znaš, naravno. To hoću da pitam. Slažem se. Jesam ja stao pred njih i rekao sam da mi se izvinjam za svaku situaciju u kojoj sam ih učinio da možda ne budu ponosni što sam ja njihov. A smatram da nije bilo toliko tih situacija, znaš. Da, okej. Nego, kažem, ali bile. Za svaku koja je bila sam se izvinio i kajem se nevjerovatno što sam njima to priuštio, znaš. Mm-hmm. Jasno. Šta kaže komšiluk? Bo ništa, oni su pozvali, si izašao, kakav si, jel si dobro, se oporavljaš, ono, super si bio. Meni generalno ljudi koje srećem na ulici, sad uopšte ja sam toliko googlao na te društvene mreže i na to, moram da ti priznam da po izlasku iz Zadruge 3, ja sam toliko brinuo da svaka negativna poruka koja mi stigne, sad, ja ne uđem u poruku da pogledam, ne interesuje me. Ljudi, ti neki frustrirani koji samo žele da se neko loše osjeća i onda se hrane time. Prava reakcija mi je na ulici gdje mi ljudi kažu mladci, šta te boli uvo, bio si ti super ovako i to je to. Sve devojke o kojima smo pričali večeras, ti njih nisi vola. Iskreno. Pa iskreno da. Idemo na sljedeći naslov. Matej Mativić postao ujak. Najradosnija vest u mom životu u prethodnih, ne znam, nekoliko. Ja tebi ne mogu da objasnim taj moment
tog prvog susreta sa Viktorom, to moje uzbuđenje, to kako sam, koji sam ja tremo imao pred ulazak u sobu, dlanovi mi se oznojili i tako dalje. Ulazim, on okrenut onako na kontra stranu od mene, gleda ka zidu i sad, pošto je kiflica mala, ja ne znam kako sa njim, ne znam kako uopšte da ga okrenem, kako da mu uvatim glavu. Ne znam ti nija kako sam ja njega okrenuo, on spava pritom u toj situaciji. Ja njega nekako okrećem, on spava ovako, otvara oči i samo mi se... Ja sam se raspilavio totalno, raspoznao se. Reci mi, je li stvarno ovo najsrećniji, najradosniji trenutak u tvom celokupnom životu? Pa ne mogu da kažem u celokupnom životu, naravno kad sam postao brat, kad mi se rodila sestra, to je isto nešto. Što, ali opet tad sam bio mali, imao sam 6 godina i ne mogu toliko da verim. Da, ali ovo mi je stvarno jedan od najradosnijih trenutaka u životu. Da li ćeš... Viktor, je li tako? Viktor. Da. Da li ćeš voditi Viktora sa sobom na utakmici, da li će da trenira kao ti, da li će se tetovirati kao ti, da li ćeš da ga učiš da ide tvojim putem? Sigurno, da. Uz dozvolu mami i tatu. Normalno, sve što oni, ali oni su štreberi, oni će da ga, ja ću malo da ga pokvarim. Ajmo na sljedeći naslov. I mislim da ovdje završavamo negdje, a? Okej. Ajmo. Mateja se olešio od alkohola i pred celim društvom išamarao devojku, a onda se iz pritvora izvukao sramnom odbranom. Zašto si bio privođen? I onda uđeš u tekst i shvatiš da nema veze sa tekst, nema veze s naslovom i da sami sebe demantuju u tom tekstu. Jel te nekad privodila policija? Nikad u životu. Nikad? Nikad u životu. Nemaš nijednu crnu mrlju, što bi rekli. Si radio nekad nešto van zakona? Nikada u životu. Nikada. Da. Pa onda, stvarno je... Apsolutni demon za ovo. Čak sam teo da tužim ovog novinara, ali je prošlo ne znam koliko vremena. Od toga kad je napisano do mog izlaska iz Zadruge 3, to je vest još iz Zadruge 3. A što su napisali onda to? Ajme sad. Što pišu sve i svašta za javne ličnosti, pa sve pola toga ne ispostavi kao istinu. Tako da... Nikada u životu se ovo nije desilo. Imam sestru, imam majku koju voli najviše na svijetu. Nikada u životu ne bi digao ruku na žensko, tako da najjači demon za ovu glupost. Dobro, Mateja, ovdje negdje završavamo sa naslovima koji su pisani o tebi i nešto što se pričalo o tebi, nešto što ljudi misle i ne misle. Sve u svemu, bio si iskren. Yes. Bio si iskren, da. Da li ćeš da... Jel se čuješ sa Minom? Rekao si da se čuješ. Daj mi da vidim posljednju poruku na WhatsAppu. Glasno. Pa to moram prvo ja da proverim. Pa što? Pa dobro, nije sve za... Pa drugari, pa prijatelji su prijatelji. Jeste, normalno. Čuš. Ja smijem da ti pustim poruku od kog hoćeš, mog prijatelja. Jel istina ste se posvađali pre neki dan? Pa da, jesu. I vraća telefon. Jesu. Ne, glupost neka, evo ti, gledaj, čekaj. Ukrao mi ovo za zube, baš si loše, nisam ni ja nešto. Da vidim, molim, da mogu da vidim, samo ne vidim. Možeš. A ne, možda mi pustiš glasovno njenu poslu. Ne mogu. Čekaj. Ne znam šta je, ne mogu. Evo, izreži mi kaže da ja ne vidim dobro. Nešto je bilo njen brat, je ukrao nešto za zube, za izbeljivanje i to je to. Jel možda nam pustiš njenu glasovnu poruku poslednju? Njenu. Čekaj, ajde, mogu. Kakav car. Pa nema, to je moja glasovna poruka. A njena? Nema glasovne poruke njena. Ja sam, pogledaj mi kakav sam naduven, znači ništa da sam spao. Ništa nisam spao, pogledaj mi kakav sam naduven. Dobro, okej. Da. Hvala ti, svaka čast na tome. Hvala tebe, bilo mi super, stvarno, hvala ti što se mi pozvao. Je bilo okej? Jeste, baš mi bilo i opušteno. Malo je bilo direktno, malo je bilo, ali sve ono što ljude zanima. To su stvari koje smo možda i negdje trebali da provučemo, to jest, izvini, trebalo je da ih provučemo. I trebalo je da ih prokomentarišem i da neke obrazloženja dam da negde demantujem, da negde obrazložim. Tako da, bilo mi je prijatno, stvarno je i cool atmosfera, pohvalio bih vas puno i eto, hvala ti što si me pozvao. Veliko hvala tebi što si došao u moju emisiju i ispred cijele ekipe koja radi na projektu emisije Pretres i Hype televizije. Hvala ti što si bio moj gost. Još jednom hvala na iskrenosti i više vodi računa o svom zdravlju. Hoću. Što bi rekle sad babe, vodi računa o zdravlju. Hoću, definitivno. A želimo ti puno sreće i da napraviš neki hit i da to bude bum dobar na javnoj sceni. I sledi svoje snove. Hoću. Hvala. Hvala puno. Hvala tebi. Dragi gledaoci, hvala vama što ste bili uz emisiju Pretresi i čuli priču Mateje Matijevića. Ostanite i dalje na najboljoj Hype televiziji. Kliknite subscribe na naš YouTube kanal i zapratite nas na društvenim mrežama. Do gledanja. H
Hvala, Matija. Hvala tebi. I ponovo da nam dođe.